Pretty Load je muzička grupa mladih Romkinja iz Srbije koja se bore za ženska prava, ali i status Roma. Sa članicama benda je naš Nemanja Vidić. Nemanja, ja vidim da ti uživaš i dobro je što si sa nama u Dobro među nama. Rado, naravno da uživamo ovde, atmosfera prava koncertna, znači bukvalno kao da je onaj stari normalan petak u pitanju, zbog toga smo večeras i na probi ovih fantastičnih devojaka. Ja večeras i razgovaram sa jednom od članica, sa Silvijom. Silvija, dobroveče, moram prvo da vam kažem da je atmosfera na zavidnom nivou. Kaži nam, Silvija, molim te, kako je nastala ideja ovog benda i reci nam nešto više o tome. Ovako, Pretty Loud je prvi romski ženski bend u svetu, a Pretty Loud je deo Graba, a ples i muzika su deo nas i mi kroz naše tekstove imamo tu slobodu izražavanja da možemo da pišemo šta god želimo, šta razmišljamo, kako se osjećamo, a Grab je u stvari fondacija koja pomaže romskoj deci u edukaciji i pored edukacije imamo i umetničke radionice plesa, repa, muzike i glume. Jasno, jasno. Posle Silvije na red dolazi i Živka. Živka, kaži nam, ćao i tebi, kaži nam, molim te, vi niste samo bend, vi ste jedan ozbiljan društveni projekat, pa kaži nam, kakvu vi to društvu šaljete poruku onda? Mi pored plesa i repa imamo i edukaciju gde naši mlađe članovi, dece, dolaze da uče, rade domaći, gde mogu da se edukuju. Pored svega toga, naša poruka je da se borimo za naša ženska prava, da budemo jednaki sa muškarcima i isto tako da borimo se protiv diskriminacije Roma. Super, ja vam želim podršku u tome. Kaži nam, Silvija, još, na primer, koji su to vaši uspesi koje ste postigli do sada? Jedan naš najveći uspeh je što smo bili deo WOW festivala, to je Women of the World iz Londona i čast nam je bila biti deo tog festivala i bili smo na BBC radiju u Londonu. Super, hvala mnogo, hvala vam mnogo, devojke, odlične ste, atmosfera je ovde na zavidnom nivou, mi ćemo ostati još sliko malo da vidimo još deo probe, tako da uživajte. Mislim da smo poštovali sve epidemiološke mere, ali znam da je to jedna dobra, fenomenalna i sjajna grupa. Svaki dan koriste da budu zajedno i zaista i pogledajte o čemu govore, imate mnogo što da naučite. I jas. Da se, na primjer, sa vama sada igramo asocijacija, kada bismo vam rekli na koga prvo pomislite kada kažemo sudija, verovatno bi pri vrhu odgovora bilo ime našeg današnjeg gosta, Miodraga Majića. Onima koji ne prate pravne teme i pravosuđe, privukao je pažnju svojim romanima Deca zla i Ostrvo pelikana i upravo je roman Deca zla doživao svoje 30. izdanje. I mnogo mi je drago što ste među nama i što ćemo moći da popričamo posle toliko vremena. Takođe, dugo je pripremano naše poznanstvo. Dugo je pripremano naše poznanstvo. Znam, dugo ste i pričali o tome da ste vi pre svega sudija, pa tek onda neko ko je počeo da piše da ne bi se razboleo. Tako da ćemo sada pričati i tako, da vas ja neću nazivati piscem, mada vidim da kritičari kažu da ste odličan pisac. Ali kada neko napiše nešto što je njegov posao i njegova ljubav i to doživi 30. izdanje, kako se onda to tumači i kako čovjek osjeća? Najpre divnu vest od pre nekoliko minuta da je 33. izdanje već u štampi. Šta sam ja pogrešila? Sam ja pogrešila nešto? Ne, ne, pravilno ste rekli. Ili jubilarno izdanje je izašlo 30. pre vrlo kratkog vremena. Je li to sad ovaj narod i ovi ljudi su željni da pročitaju i tako bolje vas upoznaju, jer vas možda znaju na pola, ili da vide tu pravdu, nepravdu, jer je nema u životu, možda je ima u knjizi? Ima različitih objašnjenja. Sigurno je delom početno neko interesovanje bilo zbog svega onoga što sam govorio i radio u javnosti. Međutim, drago mi je da ipak oni koji se bave knjigom, koji znaju to, kažu da to može da dovede jedno, dva izdanja. Međutim, ovoliki broj zaista primjera, ovoliki broj čitalaca ipak govori da se priča svidela ljudima. Da priča govori o našim ozbiljnim temama,
ali da je ona u tom nekom thriller ruhu, thrillerskom ruhu kada je o deci zla reč i da na taj način pomogne čitaocu da ne bude odmah na početku odbijen time šta ću da mu kažem na kraju u knjizi. Knjiga, kao što neki znaju, neki ne, sada već dosta ljudi zna, u svojoj pozadini ima jedan veoma težak slučaj. Da. Ima jednu veoma kompleksnu priču od koje mnogi beže na svim stranama. To su nekakva silovanja ratna, nekakva deca koja žive među nama, koje se trudimo da ne vidimo. I izgleda da je dobra formula bila ta što se to vidi tek negde u završnim fazama romana. Do tada taj trilerski moment vodi čitaoca. E sad, zato i hoću da pitam. Kada... I ljude koje poznajete u poslu, ljude koji vam dolaze i onima kojima ste pisali i pišete, kad to sve, kako kažem, saberete, jesmo li mi ljudi koji hoćemo da se suočimo? Mi smo svi oni koji traže neku pravdu. Vidite, svi smo negde nezadovoljni. Svi tražimo neku pravdu, bez obzira koje političkoj stranci pripadamo. Da li uopšte imamo političko mišljenje? Svi osjećamo nepravdu. Jesmo li mi spremni da se suočimo, evo recimo, sa istinom? Retki su spremni da, tražeći pravdu, potpuno idu do kraja. I da shvate i da prihvate da nekada, dok tražim pravdu, to može i po mene biti teško i gorko. Uglavnom smo spremni da tražimo pravdu dok to nas ne menja i dok mi ne moramo da se menjamo i dok je pravda tako da nama bude bolje. U tom smislu mislim da malo ljudi je spremno, pogotovo sa takvim nekim temama. Ja sam i povodom tog romana, kao i povodom nekih svojih drugih aktivnosti, doživeo optužbe ponovo. To hoću da pitam, zato što ste vi svaki put kada iznosite pravdu, jer vam je to posao, kad god ste pisali o pravdi, o nepravdi, jer pravde nema, onda ste shvatili, meni je to fenomen, a onda je počelo salva nekih ljudi i uvreda. A toliko je sve očigledno i jasno. Zato što smo podeljeni po raznim linijama. Kada je reč o ovoj temi o romanu u kojem govorimo, podeljeni smo i dalje po nacionalnim linijama. Ako napišete, čak i u literaturi, se gleda ko su bili junaci ili ko su bili antiheroji ili ko su bile ubice. Ako i tu nismo nacionalno čisti, to je već nešto sumnjivo. Potpuno smo podeljeni tako kako smo i podeljeni u svakodnevnom životu. Danas, ako kažete bilo šta dobro, odmah će reći, ne znam, pa vi ste na ovoj strani. Ako kažete loše, ti si naš, dođi ovamo i tako dalje. Tako da nam to smeta i u čitanju knjiga. Nažalost, moram da priznam da mene to ne dotiče, više pretjerano. Pregoreo sam u tim napadima. Kad je bilo najgore? Pa ne sjećam se više stvarno kad je bilo najgore. Bilo je stvarno raznih tu situacija. Mene to ne dotiče, trudim se da i u pisanju i u svakodnevnom govoru zaista govorim ono što mislim. A mislim to što sam pisao i u romanu Deca zla i naravno u ovom drugom romanu Ostrvo. Je li teško govoriti ono o čemu se misli? Jer zapravo vi jeste počeli da pišete zbog nekih prećutanih onoga što ste zapravo morali da prećutite. Jer ja znam mnogo ljudi, pa mogu često i o sebi na taj način da govorim koliko može bolno biti ono što prećutite. I da kad je važno i kako čovjek oseti kad kaže, pa čekaj, neću više tako i šta treba mi motiviše da ja u stvari izgovorim i da to što sam prećutao negde bar napišem, a onda sve ide, čini mi se, lakše. Ne mora svako da napiše, znate. Meni je uvek bilo neuporedivo teže da prećutkujem očigledne istine. Mene je to daleko više gađalo i pogađalo nego sve ono što sam istrpeo govoreći istinu. Čini mi se da je tako i kod većine ljudi, samo bojim se da to kasno prepoznaju. Ja sam puno puta rekao da sam potpuno siguran da je dobar deo ove eksplozije, recimo malignih obolenja, iako nisam lekar, posljedica prećutane, posljedica tog dvostrukog života koji se vodi. Znači, s jedne strane, svakog dana kad ustajem, vidim jednu stvar, jednu realnost, a onda navlačim masku i ruho i pravim se da to ništa ne vidim, igram te uloge, smeškam se, izgovaram naučene tekstove, bez obzira da li sam novinar, sudija ili neko drugi. To rađa definitivno kompletan konflikt u organizmu. Znači, vi ne možete biti stalno to jedno i drugo i stalno osjećati da nešto skrivate, a da to ne ostavi posljedice. Ja i dalje tvrdim da je mnogo jednostavnije govoriti i raditi ono što čovjek veruje. Jeste danas osjećate loše? Mislim, s obzirom na to da imate 33. izdanje, da ste, do duše, pišete li šta, ovo već sad živite na starim lovorikama, skoro je bila i ova knjiga, ne kažem da nije, ali...
jel vi morate da pišete svaki dan? Evo, Neda Todorović nam je bila na početku emisije, ona piše svoj dnevnik od kako je počela ova pandemija i izgleda da je nekako uspjela i sebe drugačije da upozna. Jeste li nešto upoznali u sebi što dotad niste znali kad ste počeli da pišete? Ne moram da pišem svaki dan. Znam da postoje ljudi kojima je to neka vrsta potrebe. Pišem onda kada osjetim zaista potrebu, kada osjetim da imam temu, kada osjetim da imam priču za koju vredi pričati, barem po mom sudu. Ali naravno, svaki put kad pišete, vi zaranjate i u sebe. To je intimna stvar. Zato mnogi ljudi pišu i nikad ne objavljuju. Ja i to razumem, jer je to intimna stvar. Ako se posvetite tome, ako se otvorite tu, izlazite u svet koji vas ne dočekuje kao lovorikama. Ulazite pogotovo u neke zabranjene zone. Sad pogledajte, ja koji dolazim iz potpuno drugog sveta, koji zabasavam među svet ljudi koji se samo time bave, koliko sam neželjeni i nepozvani gost. Tako da to može biti neprijatno, ali to je i divno, jer otkrivate puno toga o sebi i imate priliku da kažete neke stvari koje ovako ne biste rekli. Drugi roman, Ostrvo pelikana, je zapravo takođe nastao iz jednog slučaja o kojem ja nisam smeo kao sudija da pričam kad se povela hajka, dok se nije završio, a tek i onda kad se završio nisam smeo da pričam, ali sam sve ono što sam mislio nakon te hajke koja je krenula i što sam smatrao da je važno reći uopšte o vrlo kompleksnom pitanju ranih brakova kod Roma, progovorio u romanu, govoreći o tome šta se sve može desiti u takvoj situaciji. Pokušao sam i vidim, srećom da sam delom uspeo, da je jedno pitanje u kojem smo mi takođe ekstremno licemerni, a to je to romsko pitanje i njihov suživot sa nama, otvorim i drago mi je što sad vidim da su reakcije čitalaca takve da kao potpuno si me pomerio, razmišljam drugačije, gledam drugačije, počinjem te ljude da gledam drugačijim očima i da drugačije sagledam njihove probleme. Mi smo i tu i dalje potpuno licemerno društvo. Ja vam se zahvaljujem i dobro je što ste niste razboleli, mada sam ja ponekad mislila da je to teško da čovek može da baš toliko istrpi. Ali kažu strpljen spašen, pa i trpljen spašen. Evo, hvala lepo što ste bili s nama danas i odlično je što smo se videli umeđu nama. Već sledeći put ćemo pričati samo o pravdi, jer vi stalno o pravdi i jedino o pravdi pričate. Ali ćemo tada samo pričati, nećemo i pisati. Hvala još jednom. Hvala vama. Džej Ramadanovski sahranjen je danas u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Legendarni pevač ispraćen je uz zvuke 50 violina, što je bila njegova poslednja želja. Orkestar je pored Džejeve večne kuće odsvirao njegovu čuvenu pesmu Nedelja, a porodica, prijatelji i brojne kolege u zvuke ove emotivne balade poslednji put su se oprostili od čuvenog pevača. Da. Uspori malo sudbino, sestro, možda preslušate večeras ili za vikend. A u ponedeljak se ovde čeka Maja Nikolić. Prijatno večer.